U nekim sportovima još uvek traju kvalifikacije za olimpijske igre, a oni koji su obezbedili vizu ušli su u poslednju fazu priprema za Tokio. Olimpijski komitet Srbije i sponsor naših olimpijaca OTP Banka organizovali su druženje naših sportista, učesnika olimpijskih igara u Tokiju i predstavnika medija. Bila je to poslednja prilika za novinare da razgovaraju sa našim olimpijcima, jer većina njih počinje završnu fazu priprema pred put u Japan. Olimpijske igre su tu. Mislim da su naši sportisti apsolutno spremni da pruže maksimum i da nas verovatno obraduju, iako u sportu vi znate da to nikad nije izvesno. Jednostavno, zavisi sve od spremnosti, zavisi od trenutka, zavisi od inspiracije, ali mi verujemo u naše sportiste, verujemo da će na olimpijskim igrama podići našu zastavu na vrh pijedestala i da će ostvariti rezultate koje od njih očekujemo. Verujemo u naše sportiste, verujemo u sportski duh, ali smo i mi banka koja imamo i strategiju da znamo kuda idemo i znamo da naši sportisti streme i koliko su truda uložili da dođe do ovog momenta i da odu u Tokio. A s druge strane, mi kao banka se trudimo da uložimo neki trud sa naše strane, tako da smo mi kao OTP banka izdali olimpijsku gold karticu, gde zajedno sa našim klijentima želimo da budemo podrška Olimpijskom komitetu Srbije na način tako što će svaki deo transakcije koje oni budu obavili putem olimpijske gold kartice biti prosleđen našim sportistima u cilju adekvatne pomoći da se što bolje pripreme. Vaterpolisti su uvek među kandidatima za medalje. Zbog toga je i odgovornost veća, ali Dušan Mandić smatra da pritiska nema i da jaka konkurencija daje dodatni motiv zvaničnom olimpijskom šampionu. Ne bježimo od te uloge, ali očekuje nas onako, stvarno, uvijek je teže braniti nego osvajati zlato. Tako da svi su naoštreni maksimalno protiv nas. Mi ćemo biti najiskusnija ekipa na predstojećim olimpijskim igrama. Pokušat ćemo da se spremimo na što bolji način. Ja samo nadam da neće biti nekih nepredviđenih povreda ili situacija, da će se sve odvijati po planu našeg selektora Dejana Savića. I onako sa... Nestrpljivi smo stvarno i jedva čekamo da stignemo, samo se nam, ponavljam, živi i zdravi u olimpijsko selove. I od strelaca uvek se očekuju medalje. U Tokiju Srbiju će predstavljati 4 dame i 3 momka. U streljaštvu nekako uvek idemo sa tim da ćemo uzeti medalje. To su neka očekivanja i od nas i od ostalih. Tako da mi idemo tamo da dostignemo te najviše rezultate. Pa u svakom slučaju daćemo sve od sebe i nadamo se tome. Za mene je ovo pre svega jedna velika čast, jedno veliko iskustvo kom se zaista radujem. Znam da je Srbija zaista trofejna što se tiče našeg sporta, tako da se nadam da ćemo to i ovaj put opravdati. Imali smo stvarno odlične uslove. Imali smo i pripreme i sve što smo poželjeli, prosto dobili smo. Tako da, što se toga tiče, onako, na maksimalnom nivou je sve određeno, tako da spremni odlazimo u Tokiju. Imamo situaciju da se olimpijska šampionka iz Rija 2016. godine nije čak ni kvalifikovala za ove olimpijske igre i puno nekih sjajnih sportista nije uspelo, jer je ovo zaista bila onako jedna situacija u kojoj su samo najbolji mogli da se kvalifikuju. Ja se nadam da ću taj dan uspeti da se fokusiram samo na sebe. Konkurencija u tom momentu nije toliko važna, s obzirom da se mi ne borimo jedni protiv drugih, nego onako svako gađa za sebe rezultat, tako da se nadam da ću uspeti da ostanem koncentrisana na to. Kada imate najbolju odbojkašicu sveta, onda je normalno da očekujete veliki uspeh. Tijana Bošković smatra da ova generacija može ponovo do pobedničkog postolja. Konkurencija je velika i sigurno da neće biti lako, ali mi je sasvim jasno zašto nas svi ubrajaju favorite za osvajanje medalje. Zbog svih naših rezultata koje smo ostvarili prethodnih godina. Ono što znam je da će biti dosta reprezentacija koje imaju velike ambicije za osvajanje medalje i sa mnogima od njih smo imali priliku da igramo neka važna takmičenja prethodnih godina, tako da nas u Tokiju očekuje ni malo lak posao, ali iskreno da budem, radujem se tom takmičenju i željno ga iščekujem. Stonoteniseri su napravili podvig plasmanom u Tokiju. Sada imaju šansu da potvrde da im je mesto među najboljima na planeti. Što se kaže, istorijski rezultat, stvarno da je ekipno, odemo da se kvalifikujemo na olimpijadu.
Ali dokazali smo da možemo, dokazali smo da možemo da igramo protiv najboljih. Austrija koja je bila prvak Evrope, realno bilo da nas Hong Kong pobedi, a nije. Ako smo zdravi, svi dobro smo spremni, trenirali smo, spremali smo se, imamo još pripreme sad evropsko, pa pripreme, pa tek onda olimpijske igre. Ukoliko bude sve u redu, svi budemo, što se kaže, otporni na ovo, i na COVID, i na povrede. Nadam se da možemo zaista da iznenadimo jako puno reprezentacija koje se nalaze tamo. Anja Obradović će biti jedna od naših najmlađih takmičarki u olimpijskoj ekspediciji. U zemlji džudoa pokušaće da ostvari svoj najznačajniji rezultat u karijeri. Na samom kraju sam obezbedila sebi kvalifikaciju na olimpijske igre. Pre samo nedelju dana sam se vratila sa svetskog prvenstva. Tu sam osvojila brozu i to me kotiralo na listi visoko, tako da mogu da idem na olimpijske igre. Željno iščekujem olimpijske igre, još uvek nisu mi se slegli utisci od svetskog prvenstva. Ja sam prva godina seniora i ovo će biti moje prve olimpijske igre. To je nekako specifičan događaj, čast mi je što mogu i sa tako velikim imenima našeg sporta da budem tamo u zajednici, da svi zajedno predstavljamo našu zemlju. Mogu da kažem da ću dati sve od sebe, da se nadam da neću praviti neke greške koje mogu da me koštaju rezultata. Potrudit ću se da budem skoncentrisana, dam sve od sebe i verujem da ako budem bila na visini zadatka kao što očekujem, da će rezultat sam doći. Milica Mandić zna kako je osvajati olimpijsko zlato. Pogotovo Evropa je mnogo jako u tekvondovu i dosta protivnica koje će mi biti sad na olimpijskim igrama jesu iz Evrope. Ali dobro, za to se spremamo. Trenutno imamo žreb koji će biti na olimpijskim igrama i pravimo neku taktiku za svakog od njih, ali šanse su uvek velike. I na neki način, kao što je rekao gospodin Zečević, sport je zanimljiv zato što je toliko nepredvidiv. Nekada malo više sreće utiče, nekada sprema, nekada ta inspiracija, ali dobro, na nama je da ispunimo naš zadatak. Milica očekuje da i pored svih korona restrikcija, sportisti sa uživanjem predstavljaju svoju zemlju u Tokiju. Naravno, velika su očekivanja od svih nas, to ne treba da se beži od toga kako i od strelaca, tekvondista, vaterpolista. Na nama je da ispunimo zadatak, imamo još mesec i po dana priprema, na neki način i uživamo u tome, na neki način je to malo stresan period, ali dobro, tu smo gde smo, ja se nadam da će svi još sportista kvalifikovati i na neki način da zajedno nosimo taj olimpijski duh i srpsku zastavu. Pokušat ćemo da na najbezbolniji mogući način i da odreagujemo na sve to što nas čeka, na te rigorozne, stvarno već su nam predstavili da će to biti stvarno rigorozne mjere i koje se svakog dana te mjere se nešto pooštravaju i bit će zahtjevnije i zahtjevnije. A Japan kao nacija su eto poznati da prate protokol striktno i bit će rigoroz, disciplinovani i neće biti ono opomena što se kaže, nego ako ne poštuješ, doviđenja, prijatno, svi smo svjesni toga. Pokušat ćemo da se fokusiramo na ovaj sportski dio. Navikli smo se, nažalost, primorani smo bili da se naviknemo. Meni lično je to zaista teško palo, prvenstveno to što smo čitavu klubsku sezonu igrali bez publike, ali iz dana u dan se sve više privikavamo, manje više znamo šta nas očekuje u Tokiju, tako da ćemo se potruditi da nas to ne ometa onome što najbolje radimo. Sva kvalifikaciona takmičenja još uvek nisu završena, tako da je realno očekivati da Srbiju u Tokiju predstavlja oko 90 takmičara.